pokušavaju se ta pitanja otvoriti iz različitih perspektiva i ono što filozofija u tome može i što ona nudi jeste zaista jedan pokušaj integralnog pogleda stvari. Filozofija ne nudi proročanstvo, ona ne govori kakav će svet biti, nego govori neku vrstu samosvesti o ovom svetu. Dakle, ona pokušava da ga vidi sa svih mogućih strana, da izbegne nekakvu stručnu izolovanost u bilo kojoj pojedinačnoj disciplini i da progovori o svetu i čoveku što je moguće integralnije.